Tokom vikenda širom Hrvatske održani su protesti za i protiv abortusa. I dok je u 11 gradova više hiljada žena, tražeći zabranu, hodalo za život, u Zagrebu su na kontraprotestu žene sedele na ulici, zbog čega je intervenisala i policija. I nije Hrvatska jedina zemlja u kojoj se traži zabrana abortusa ili se podržava pravo žene da može da odluči o tome da li će trudnoću zadržati ili ne. Kakva je kod nas situacija? Kakvi su zakoni? Šta pokazuje praksa? Šta kažu u crkvi? I znamo li uopšte koliko je ženi teško da donese tu odluku? I koliko je puta na nekakvu vagu stavila svoje razloge za i protiv pre nego što se na tako nešto odlučila? Da li je znala i cenu te odluke, moralnu, zdravstvenu, duhovnu? O tome razgovaramo sa Tatjanom Macurom iz Udruženja Mame su zakon, Aleksandrom Ninkovićem, sveštenikom Beogradske nadbiskupije i doktorom Milanom Perovićem, on je ginekolog. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam svima što ste ovdje. Dakle, jel imam uopšte, doktore, podatke koliko abortusa se uradi u Srbiji? Mesečno? Godišnje? Na godišnjem nivou posljednji podatak koji je iz instituta Batut je da se uradi nešto manje od 12.000 na godišnjem nivou. Dosta je bilo tih nekih možda i neproverenih i nedovoljno preciznih podataka koji su bili u medijima o tom broju i svojevremeno taj broj figurirao čak oko 200.000 tih prekida, što mislim da nije baš tačan. U svakom slučaju, ovo su zvanični i posljednji podaci za koje ja znam. Ali koji su manji od realnih? Verovatno. Znate kako, znači imate kad neko dođe pa plati neku uslugu, pa fiskalna kasa da ili ne, da li će neko u trgovini da zabeleži svaki promet, da li će u svakoj ordinaciji da bude zabeležena takva procedura i usluga, to mi ne znamo. Dobro, a recite mi, jel u tih 12.000, znači u zvaničnim podacima imamo koliko je urađeno u privatnim ordinacijama, odnosno bolnicama, koliko u državnim? Verovatno, ja sad taj podatak ne znam, ali verovatno ima. Verovatno ima, da. Dakle, i ovo je tema koja ne samo na nivou sad ovde kod nas, Balkana, regiona, nego na nivou Evrope, pa krenuši od Amerike, koje se onako čudom čudimo kao demokratska država, pogledajte kako funkcionišu različito zakoni od države do države njihove. Dakle, je li uopšte ovo treba da nam bude pitanje, abortus da ili ne u 21. veku? Ako mene pitate lično, ne. Dakle, naš je ustav dovoljno i moderan i dovoljno dugo traju odredbe koje se odnose na pravo žene da odluči o tome da li će da rađa ili ne. Zakonski propisi su takođe jasni i ukoliko u našoj državi ne dođe do promene ustava u tom delu koji se odnosi na ženska ljudska prava, ja nemam bojazan da može na bilo koji način pravo žene da odlučuje o tome da li želi da postane majka ili ne, može biti ugroženo. Je li to samo žensko pravo? E sada, dakle, ja samo hoću, da, jeste, samo je žensko pravo, dakle, odlučuje isključivo i samo žena. Može da bude deo partnerske odluke, u smislu da, dakle, nijedna žena neće, pretpostavljam, ili makar većina, dakle, neće ovu odluku donositi samostalno. Retki su slučajevi u kojima je žena prinuđena da ovu odluku donosi samostalno i niz nekih drugih okolnosti od toga, počevši od toga kakva je njena ekonomska situacija, socijalni status, zdravstveno stanje i tako dalje, utiču na to kakvu će ona krajnju odluku doneti o tome da li želi da rađa ili ne. Dakle, tu država može da ima značajnu ulogu u smislu da pruži svakoj ženi koja razmišlja o tome da li da prekine trudnoću, da vidi na koji način je država podržavajuća, ako je podržavajuća, dakle da u kojoj meri i na koji način može da joj pomogne i da se ekonomski osnaži i da se možda bolje organizuje sa svojim životom. Takođe, država šta može da uradi, što, evo, ja sam ovde takođe u nekoliko prilika o tome govorila, dakle, mi smo radili recimo jedno istraživanje sa devojčicama uzrasta od 13 do 19 godina, koje su preko 90% odgovorile da žele da imaju seksualno obrazovanje u školi. Dakle, to je recimo jedan potez države koji može da bude odgovor na zahteve naše omladine. Mi ovih dana zaista intenzivno govorimo o deci i ja mislim da je došao pravi trenutak, nažalost, tragični događaji su nas doveli u situaciju da konačno počnemo da slušamo decu, ali evo jedan podatak koji je direktno od naše dece, dakle, od mladih žena i od devojčica,
je da one žele o ovoj temi da slušaju u školi. Znači, preko 90% devojčica je to rekli. Ja bih samo da dopunim podatak, pošto doktor kaže da ne barata njima, a baš namerno zbog toga što se veoma često ova tema plasira u javnosti kao da je to neka masovna pojava. Prvo, zaista, ja sam prateći podatke u Batutu i većina onih ljudi koji se bave ovim poslom će vam reći da je broj abortusa iz godine i godine sve manji. Dakle, negde pre 10 godina taj broj je bio na oko 22.000. Dakle, ono što Batut ima registrovano kod sebe, uz, da kažem, pretpostavku da postoji jedan broj abortusa koji se ne registruje. Takođe bih volela da napomenem da naše žene najčešće se odlučuju da to rade u državnim klinikama zato što, prvo zato što smo mahom siromašne, a sa druge strane zato što je i dalje visok stepen poverenja ipak u tu državnu praksu. Tako da ne bih ja mnogo dovodila u pitanje, čak i da je duplo veći ovaj broj o kom se sada govori, to nisu stotine hiljada. Dobro, sa kojima znači nije 200.000, tako je, sa kojima se manipuliše. Ali zašto, dakle, zašto a onda je vremenom opadao taj broj, mislim da je to važno i za vaše gledalce. Znači, nek pre 10 godina je bio na 22.000, pa 2017. nekdo oko 14.000, da bi poslednji podatak iz 2020. godine, kao što je doktor rekao, bio ispod 12.000. Znači, broj opada, tome nisu, nažalost, doprineli, da kažem, nedostatak seksualnog obrazovanja u školi ili možda već obrazovanje na ovu temu, jer se školski sistem u tom pogledu nije značajno menjao. Nego? Doprinele su društvene mreže. Dakle, mi imamo sada sjajne saveznike, dakle, i takođe to je jedna od onih, da kažem, tema koje su ovih dana zanimljive. Dakle, postoji grupa influencera, da ih tako nazovem, znači mladih ljudi koji veoma vode računa o tome šta govore i na koji način govore u javnom prostoru. Ja, recimo, lično pratim dva lekara, mlada lekara, upravo završenih fakulteta, koji upravo o zaštiti zdravlja, prevenciji, trudnoće, neželjene trudnoće i tako dalje, govore na jedan način koji je prijemčiv o našoj omladini. Tako da, meni se čini da je taj uticaj razumljivim jezikom za mlade, da, i lako je dostupno da se informišu o ovim stvarima. Dakle, malo pre sam pomenula Poljsku i one proteste koji su izveli žene na ulice, ali ne boga mi samo žene, tu su bili i muškarci koji su bili protiv toga. Dakle, strogi zakoni koji su doneseni o prekidu trudnoće. I onda nam prošle godine stiže inicijativa i ovde kod nas za zabranu abortusa u Srbiji. Dakle, februar 2022. prolaznici u centru Beograda su mogli da dobiju tada letak jedan, ako se sećate, sa predlogom da se prekid neželjene trudnoće više ne tretira kao osnovno pravo žene, nego kao ubistvo. Dakle, jel to inicijativa koja vas plaši kad je vidite ili kažete, pa dobro, svak, mislim, uvek ima i ovakvih i onakvih ljudi, jel? Da, pa to je jedna od onih inicijativa za koje ja u ovom trenutku, prateći kako ide u kom pravcu donošenje zakona u našoj zemlji, mogu da kažem da je impotentna. Zato što naš je ustav dovoljno snažan i dovoljno dugo na snazi su te odredbe. Dakle, jedna ugledna pravnica, Milena Vasić, je o tome govorila, mislim, baš kod vas ovde u emisiji. Dakle, ta odredba u ustavu stoji još od 1974. i nalazi se i u ustavu koji je donet 2006. godine. Ja sam sigurna u to da su žene danas dovoljno osnažene da ne dozvolimo da neka buduća izmena ustava u svakom smislu ne ugrozi stepen postignutih ženskih ljudskih prava i uopšte ljudskih prava koji se nalaze treba da u našem delu. O tome treba da razgovaramo zato što postoje neformalni kanali koji će kod žene izazivati užasan osjećaj krivice. I to postoji, nažalost, i među, ja mogu da razumem interese, recimo, verskih zajednica da o tome govore, zato što prosto to je njihovo stanovište, ali ne mogu da razumem ljude koji dolaze iz struke i koji veoma često kod žena, vodeći se izgovorom na prigovor savesti, koji mogu da iskoriste, u stvari izazivaju osjećaj krivice. Verujte mi da, bar ja kroz rad udruženja Mame su zakon na mnogim temama koje se između ostalog tiču i prava na abortus, još nisam srela, a verujem evo da ni doktor u svojoj praksi nije sreo ženu koja nije osjećala grižu savesti zbog toga što čini. Znači, nisu odluke jednostavne, ne rade se tek tako iz hira i postoje ozbiljni socijalni i ekonomski razlozi i zdravstveni razlozi koji dovode
do donošenja ovakve odluke. Ako mi želimo da smanjimo abortus, onda treba da razmišljamo o tome kako da se bavimo prevencijom, odnosno zaštitom zdravlja žene, kako da poboljšamo socijalni i ekonomski status naših građanki i građana, naravno, jer ako želimo da bude ta doneta odluka u zajedništvu, onda to moramo da posmatramo kao jednu celinu, jedan ambijent. Otkud ovo sada u Hrvatskoj? Dakle, u više od 11 gradova protesti, masovni protesti. Pa ne znam, ljudi vole da izlaze na ulice, očigledno. Šta, lepo vreme bilo? Lepo vreme, ne znam. Ovo je zaista jedna teška i komplikovana tema i nije jednostavno doći do rešenja. Crkva, naravno, ima svoje stanovište i bazira se i na činjenicama i na našoj veri. Za crkvu je abortus čedomostvo, kako naše braće pravoslavci kažu, jer mi definitivno smatramo da od prve podele ćelije je to ljudsko biće. To će biti čovjek. Svi smo mi bili te dve ćelije na početku i izašli smo u ljudi, ali smo imali šansu. Zato abortus smatramo u bilo kom trenutku, jer ima nekih kolega hrišćana koji smatraju da nije čovjek dok ne dobije dušu, ali mi ne znamo kad dobija dušu. Mi smatramo da od prve podele ćelije je to ljudsko biće, i to ne ljudsko potencijalno, nego ljudsko biće sa potencijalom, kako neko reče. Međutim, ne rekavši to da je to čedomorstvo, svakako crkva ne reže mače. Postoje, kao što je gospođa rekla, postoje razni drugi uslovi koji dovode do toga, i zamena je teza uopšte baviti se samo abortusom, jer abortus je vrh ledenog brega. Mnogo je korisnije baviti se ekonomskom situacijom žena koje su u toj prilici. I pre toga treba se baviti edukacijom, ali ja nisam za to, seksualna edukacija, jer ona uglavnom govori o nekim drugim stvarima koje nisu baš u tom smeru namenjene. Ja sam više za to da učimo decu svoju odgovornošću. Sad ništa vas nisam razumela. Zašto niste? Zašto jeste? Pa zato što, recimo, ako govorimo o seksualnom obrazovanju... Zašto niste za seksualnu edukaciju ako se seksualno prave deca? Jeste, seksualno prave se deca i to ih učimo u osnovnoj školi. Umjesto ih učimo odgovornosti kad možeš da stupaš u seksualne odnose, na koji način da stupaš u odnose, zato što svaka akcija dovodi do određenih konsekvenci. U ovom slučaju te konsekvence su veoma teške. Znači, dete sa maloletno dete ili tek ulazi u život, dobije dete i mora da izvrši abortus ako je ne prihvatio. Mislim, jedna gomila užasnih stvari koje se svaljuju na leđa detetu, koje nije naučeno da ima odgovornosti prema sebi i prema drugima i prema onome što radi. To se u ostalom, eto, ovih nedelja smo to videli. I to je, znači, jedan problem celog društva. Tako da, crkva ima takav stav. S jedne strane, učenje crkve o tome da je ljudski život početka i ljudski život, a sa druge strane imamo još jednu obavezu našu da štitimo onoga koji nema mogućnosti sam sebe da zaštiti. To ljudsko biće koje je začeto u stomaku majke, a ono ne može da se bori za svoj život. Eto, žena ako reši, ili ne znam već pod kojim uslovima, kažem, komplikovani su uslovi, ne govorim o tome, da abortira to dete, da ga, reći ću, ubije, kako to dete može se odbrani? Neko mora da stane u odbranu. Jel biste rekli, kada biste videli ženu koja je imala abortus, jel biste rekli ubica? Ko što kažemo za neko koji je ubio na... Ne, samo... Čekajte, baš me interesuje. Jer ako kažete da je nešto čedomorstvo, ubistvo, kako god. Dakle, neko koji je ubica, osuđeni, jel tako? Mi ćemo reći, ovo je ubica. Neko za koga imamo saznanja da je ubio nekoga, jasno ćemo ga targetirati kao ubicu. Ako koristimo tako teške reči za abortus, jel su te žene ubice? Pazite, znači, onaj ko uđe negde sa namerom da ubije, taj ubica. Onaj ko vozi kola i nekomu istrči pred kola i ubije nekoga, on nije ubica. To se... To je isti slučaj u ovom slučaju. Znači, ne možemo da sudimo, ali... U kojoj kategoriju žena koja izvrši abortus spada? Zavisi, znači, od osobe do osobe. Jer, znači, svaki slučaj je slučaj za sebe. Pa nijedan abortus nije, kako da vam kažem, slučajan. Pa nije abortus slučajan, ali situacije u kojoj ta žena živi... Znate šta, ja sam
slušao toliko ispovedi žena koje su napravili abortuse. To su užasne iskustva, kao što i gospođa kaže. To je griža savesti, ali to je teško prisiljavanje okoline. Nemogućnost da se ta trudnoća koju bi žena i želela da iznese, da se iznese. To je prisiljavanje muža, dece, nemanje para, nemanje mogućnosti. Pa zato vas i pitam da je takva kvalifikacija. Nije, kao što i svako ubistvo se ne definiše kao ubistvo, tako se i ovde ne definiše svako kao ubistvo. Neki put smo prisiljeni, pa to te ne čini ubicom samim tim što si prisiljen. Ali definitivno... Pa kako, ako si ubio nekoga, kako da vam kažem, ubica si? Nema... Pa nisi ubica ako te neko slučajno izleti pred kola ili ako si bio u nekom stanju da si to napravio slučajno. Nisi ubica u tom. Jeste, desilo se, da kažem, fizičko zlo, ali nije i moralno zlo. Nisi imao nameru to da ubiješ. Nisi imao nameru to da učiniš. Tako i ovde često se dešava da žene nisu imale nameru, nisu išle svesno to da urade. Je li to crkva prašta? Naravno. Prašta? Naravno. Katolička, jel? Naravno. Pa prašta je pravoslava, mislim. Pa dobro, ja sad kažem katolička zato što vi sedite ovdje. Praštamo, zato što nismo mi sudije, znači, ono što sam rekao, govori se o zabrani abortusa. Ja sam protiv učestvovanja crkve u bilo kakvim zabranama, jer Bog nama ništa nije zabranio, pa ko smo mi da zabranjamo? Jeste, ali ovdje je sve za i protiv, pa vidite, dakle, i u Hrvatskoj i ova tema, jer mi uvek, kad vidimo se dešava nešto u regionu, mi znamo da će se preliti tema. Pa jeste, zato što mi plitko razmišljamo, ne razmišljamo u dubini. Mislim, šta znači zabrana? Zabrana nikada nikoga nije sprečila ništa da uradi. U istoriji, bilo koja zabrana, zabrana je u stvari priča o konsekvencama i o posledicama i o kaznama. Ti si uvek slobodan da uradiš šta god hoćeš, ali posle dolaze određene konsekvence i dolaze posle odgovornost za to što si uradio. Da. Kada pričamo o tom kad počinje život, kad ne počinje, vi lekari gledate na to potpuno drugačije. Kad počinje život? Pa ja se slažem da život počinje onog trenutka kada se taj embrion stvori. Ja također verujem da ne treba ni čekati da nešto označimo životom dok ne krene srčana akcija ploda. Moje mišljenje je da život počinje onog momenta kada se ta oplodi jajne ćelija i kada se stvori taj zigot, a posle embrion. A kada se radi abortus? Abortusi se legalno rade do 10. nedelje gestacije, tako da je to već period kada prelazimo ne samo u stanje embriona, već i fetusa, kada već odavno postoji srčana akcija ploda. Dobro, ali vi hoćete da kažete da je mnogo češći slučaj da se radi od momenta kad se ustanovi srčana akcija do te 10. nedelje, nego pre toga? Da, pre toga i ne možemo, jer tada nismo... I ne može, ja? Pa zato što nismo svesni da je žena trudna, jel tako? Mi moramo da vidimo ultrazvučno da ta trudnoća postoji. Znači da postoji taj gestacioni mešak, da u njemu postoje elementi ploda. Onog momenta kada smo ustanovili na taj način da ta trudnoća postoji, onda žena može normalno da ustanovi, odnosno da odluči da li će tu trudnoću prekinuti ili će zadržati. A objasnite mi, uopšte kako je ustanovljeno da je to do 10. nedelje u redu raditi abortus medicinski? Pa sad, znači, verovatno, sve ono što nosi različite komplikacije i neke stvari koje mogu da imaju ozbiljne konsekvence za život i zdravlje žene. Ajde, objasnite mi razliku između 10. nedelje i 12. nedelje za ženu koja se odlučila na abortus. Pa razlike su velike. Što je trudnoća veća, medicinski rizici te procedure su veći. Znači, prvo, kiretaža, kada se radi hiruškim putem, instrumentalnim putem, je procedura koja se radi uslovno rečeno na slepo. Znači, mi ulazimo kiretom u matericu i nemamo uvid dok li smo ušli, dok li smo prošli, postoji rizik da se materica probuši. I to je perforacija materice koja može sa sobom da nosi konsekvencu da moramo da idemo u operacionu salu i takvu matericu izvadimo i na taj način postoji taj rizik da žena posle ima ozbiljno ugrožene šanse da ikada ima svoju trudnoću. Postoje danas ta neka surogat materinstva u svetu i tako dalje. Znači, rizici te procedure kao jedne hiruške, medicinske, su
što veći ukoliko je ta trudnoća veća. Je li to opasna procedura? Znam da ćete svi vi lekari reći, mislim, dobro, vi u Narodnom frontu, stvarno, ja ne znam da li postoji nešto što vi niste videli, sve ste videli što je vezano za vašu oblast, ali kad kažem sve videli, mislim na razne situacije i na razne slučajeve, ali jel biste to karakterisali kao operaciju koja je opasna ili niskog rizika? Ovako, to je jedna procedura koja se radi rutinski, ali nosi određeni rizik. I taj rizik se ne svodi samo na perforaciju materice, već rizik da se tom procedurom ošteti endometrijum. Odnosno, to je ono mesto gde treba da se ugnjezdi embrion i da ta trudnoća nastane i da se održi. Ja imam tu privilegiju da radim na odeljenju vantelesne oplodnje koje je zaista najbolje ne u zemlji nego i u regionu, gde nažalost se susrećemo sa ženama koje su zbog takve vrste procedure imale ozbiljne probleme da ostanu u drugom stanju i neke nažalost zbog konsekvenca takve procedure nisu uspele da ostvare svoje potomstvo. Da. Recite mi, malo pre kad smo pričali da se taj broj smanjuje žena koje dolaze i traže abortus, je li se povećao broj maloletnica u odnosu na neke ranije godine? Ili se i taj broj smanjio? Ja mislim da se taj broj smanjio, ali kažem, ne mogu da vam kažem precizne podatke. Dobro, ovo vas više pitam iskustveno, da. Iskustveno, moj utisak je da se taj broj smanjio. Da se smanjio, da. Ali ako mogu da prokomentarišem nešto, znači, vezano za to da smo mi odgovorni za osjećaj griže savesti, ja se sa tim ne bi složio. Znači, mi kao lekari smo tu da uradimo onu intervenciju koja je ženi omogućena u skladu sa zakonima i mi nismo osuđujući. Znači, mi nikoga ne osuđujemo. Znači, svako može da uradi tu. Razgovaramo. Ali mogu da, ako već pitate o mojim iskustvima, moram da vam kažem da sam ja u obavezi da kao lekar objasnim koje su moguće neželjene konsekvence te procedure. Evo, reći ću vam zaista da sam imao dosta iskustava gde sam uspeo da kroz taj razgovor nekako pružim i neku podršku ženi da ona promeni odluku i da tu svoju odluku promeni, da zadrži tu trudnoću. I verujte, znači dan danas sa svim tim ženama sam prijatelj i dan danas nijedna mi nije rekla da je pogrešila, što sam joj pomogao da iz medicinskih razloga, objašnjavajući zašto je to, koje te rizike nosi, da je promenila tu odluku. A bili su razni razlozi. Ekonomski, ta trudnoća u tom momentu nije bila željena i tako dalje. Ali moramo da znamo i sledeću stvar. Da nekad se trudnoća desi. I možda je u tom momentu nismo želeli. Ali jednostavno, u prirodi žene je da se ostvari kao majka. I nekad se taj predivan osjećaj desi tokom trudnoće, a nekad i tokom porođaja, nakon porođaja. Imali smo situacije da mlade devojke, maloletne ili nisu želele da tu bebu zadrže. I u dogovoru sa socijalnim službama je to dete trebalo negde da bude dato. Međutim, kada su videle to dete, promenili su tu odluku i u velikoj radosti ga da prihvatile. Što se tiče ekonomskih razloga, vidite, mi često, kada postoji neki neuspeh, tražimo krivca u jednom. Nismo mi krivi, krivi je ovaj, kriva je recimo ekonomija. Ali vidite, deca se više rađaju u zemljama gde nisu ekonomski razlozi. Ja znam brojne porodice koje ne žive u materijalnom blagostanju, ali se svesno odlučuju da imaju decu. I obično su to zaista srećne porodice. Da. Dobro, lepo, to verujem, sve ispričate nekoj ženi koja, mislim, sve je tačno i nekako emotivno. Ništa vas ne lažem. Ne, apsolutno, verujte mi, ne deluje 1% da lažete, nego samo mi interesuje, u stvari, način je
Znate šta, mi možemo odluke u životu mnoge da promenimo ako preko puta nas sedi neko kome mi verujemo. To uopšte nije sporno. Ali, u šta veruju devojčice ako je tačno ovo što pokazuje statistika da sve mlađe i mlađe devojčice stupaju u seksualne odnose, da je recimo četvrtina devojaka u Srbiji prvi seksualni odnos imala pre 16. godine. Prosečan uzrast kada stupaju u seksualne odnose je 13 godina. Čemu smo se naučili, pa i kroz te društvene mreže, pa ne znam, i kroz ovoliku količinu medija, šta, da je u redu imati seksualni odnos sa 13? Prvo da vas podsjetim da se ta starosna granica u odnosu na period kada su živele naše bake značajno podigla. Dakle, naše bake su postajale majke u tim godinama kada devojčice sadašnje generacije stupaju u prve seksualne odnose. Ne treba sve tako da posmatramo, da kažem, tragično i van konteksta. S koliko, s 13 ili sa 16? Ja ne znam kada su ulazile u prve seksualne odnose, ali znam da su mi obe bake postale veoma rano majke. Pa to, kad su postajale majke, ne znam. Pa ispod 18 godina. Dakle, o tome treba takođe da ove podatke koje imamo uvedemo u neki kontekst i u sadašnji trenutak. Našem društvu nedostaje ili seksualno obrazovanje ili zdravstveno obrazovanje, kako ćemo mi nazvati predmet koji će se baviti prevencijom po mnogim pitanjima, ne samo neželjenom trudnoćom, nego i mnogim drugim pitanjima, nije samo trudnoća jedino pitanje kojim treba da se bavimo kada su u pitanju mlade žene. Mi imamo i dečake, dakle, koje užasno zapostavljamo. Tako da postoje mnogi drugi problemi kojima bi moglo kroz taj vid edukacije da se priđe, da se prevaziđu neki potencijalni problemi u budućnosti. Plašim se, samo sam malo preostala nedorečena. Dakle, i vidim da je doktor možda se osetio uvređen. Većina doktora su upravo ovakvi kao što je doktor i sebe verovatno opisao i većinu svojih kolega. Dakle, pristupaju odgovorno svom poslu, govore o razlozima i za i protiv određenih odluka, govore o komplikacijama i bilo bi dobro da što više lekara zaista ima dovoljno vremena da posveti vreme svojim pacijentima, da o njima o svemu može da razgovara. Ja ovde govorim o onim lekarima koji su vrlo protiv određenih medicinskih procedura kakav je recimo abortus. Ja sam ovde u ovom studiju sa vašom koleginicom Bojanom bila u prilici da razgovaram sa dvoje lekara, od kojih je jedan za to da obavlja sve procedure po zakonu onako naše države kako to kaže, a drugi se poziva na prigovor savesti, ali ne tako da on ima pravo da ne učini neku obavezu koja je ispred njega, nego tako što praktično izaziva osjećaj griže savesti. Ja sam to slušala iz njegovih usta ovde upravo u emisiji, kada je govorio da on nema ništa protiv toga, ali da ipak treba razmisliti o tome da je to ubistvo. Ne smatrate li da je to užasan osjećaj izazivanja griže savesti? Dakle, žene zaista takvu odluku ne donose iz obesti. I druga stvar koja je jako važna, vidim da doktor je i to pomenuo, vi ste ga pitali, dakle, većina žena koje rade abortuse su majke. Znači, mi treba da se zapitamo, zašto žene koje su već majke rade abortuse? Šta ih je dovelo u situaciju da donesu odluku nakon što su iskusile to sjajno iskustvo da postanu majke, da više nikad to ne učine? Da li je to loš tretman u našim porodilištima? Da li je to visok stepen korupcije, ali ne mogu da dođu do usluga koje žele? Da li su to negativne iskustva koje nose iz porodilišta? A što mislite odmah da je negativno? Neko kaže, hoću da imam dvoje, troje dece, neću da imam troje, četvore. Ne, ali ja vam kažem da mi treba da ispitamo, ja navodim primere. Vi mislite da mi i ne znamo razloge zašto neko koja je već majka prekida. I znamo razloge, zato što postoje brojne istraživanja brojnih organizacija koje su se bavile ovim pitanjem. Nije baš da ne znamo razloge zašto majke se odluče za to da ne rode više nakon što rode jedno dete ili dva deteta. Dakle, različite su iskustva. Loši tretmani po porodilištima, kojih ima jako mnogo, nažalost, i još uvek situacija se poboljšava nedovoljno brzo i nedovoljno dobro. Ekonomska situacija koju ne možemo da zanemarimo, logistički moment, dakle, vi nemojte da zaboravite, moja baba koja je rodila pre 18. godine u tom trenutku nije radila. Današnje žene rade. Nemaju mesto u vrtiću.
To su ozbiljni problemi koji se odnose na kvalitet života. To nije odnosno... Tako, a nemaju privilegiju da ne rade. A nemaju privilegiju da ne rade. Kada pričamo o tome do kada je dozvoljen abortus, moramo da kažemo, dakle, da je, to je malo pre i doktor započeo tu temu, i time bih volila i da zaključimo ovu priču. Dakle, i posle 10. nedelje je moguće uraditi, vi me ispravite ako negde pogrešim, dakle, uraditi abortus u slučajima kad se ustanovi da će se dete roditi sa teškim telesnim nedostacima, dakle, ili kada je do začeća došlo izvršenjem krivičnog dela, silovanje obljuba nad nemoćnim licem, obljuba nad maloletnim licem, obljuba zloupotrebom položaja, zavođenje i rodoskrnavljenje. Postoji još neki slučaj kada je moguće abortus po zakonu? Sve sam rekla. Jel može crkva neki od ovih slučajeva da razume i da opravda razloge prekida trudnoće? Crkva sve razume. Crkva, mi sveštenici i cela crkva je oni koji leče duše, a ne koji sude ljudima. Mi samo kažemo, belo je belo, crno je crno. A to da će neko da se osjeća poguđenim, zato što smo mi rekli ono što jeste, to je sad druga stvar, to je na njima. Da ne možete da kažete kriminalcu, i ti si kriminalac, ili da izbjegneš, ti si onaj koji prekršava društvene norme, da se ne bi osjećao krivim. Dobro, znači vi sada hoćete da kažete da su te žene ubice? Ne. Ako je crno, crno, a belo, belo? Ne. Nego hoćemo kažemo da je abortus sam po sebi ubistvo. Ali nije svako ko počini ubistvo ubica. Ovo sam malo prepričao. Postoje, znači, uslovi po kojima se nešto izvršava. Mi u crkvi kad učimo ljude, ona kažemo, nije svaki greh jedan greh. Postoje uslovi po kojima je jedan greh lak, a drugi greh težak. Ista stvar. Ako znaš šta radiš, ako svesno radiš, ako slobodno činiš, ako je teška stvar, onak je to težak greh. Ako nešto od toga fali, onda to nije težak greh. Ako ne znaš šta radiš, onda to nije greh. Ako ne radiš namerno, to nije greh. Ako nisi imao pojma, ako ne osjećaš da je to greh, to je manji greh. Znači, postoje uslovi po kojima, ali osnovnu stvar mogu kažeš, greh je greh. Ne mogu kažem, aj sad, pa kajaće se ljudi, osjećaće se ugroženo. Ali malopre ste napravili to poređenje, dakle, ako vam neko, ne daj Bože, istrči pod auto. Ali da biste otišli na abortus, vi treba da odete na pregled da ustanovite trudnoću. Posle toga odete kući, neko vam zakaže. Onda imate vremena da razmišljate. Onda dođete, pa opet čekate. Dakle, sve to zahteva vreme. Nije to baš tako. Imate vremena da se preispitate i opet donesete tu odluku. Nije to baš tako. To bi bilo super na papiru, kao što joj kažem. Crno, belo je belo, samo osnovno kada definišemo situaciju, ali nekada definišemo ljude. Ti možda imaš mesec, tri meseca da odlučiš šta će da uradiš, pa se ipak odlučiš. A to ne znači da si donao dobru odluku na osnovu dobrih informacija, na osnovu svog dobrog stava, savesti. To su stvari koje ne možemo da rešimo. Znači, ja kažem, to je individualni pristup. Ono što sam počeo pričam, nisam za zabranu. Ne u smislu da podržavam to. Nego nisam za bilo koju zabranu, jer mi učimo slobodu. Trebamo ljude naučiti da koriste slobodu. Sa druge strane, zabrana, ono što je sigurno što će dovesti, to je ono što smo imali za vreme komunizma, da su žene išle kod morodera i uništavali ih, ubijali ih, zato što nisu imale priliku da čak i to delo izvrše na neki način koji će omogućiti kasnije, ne znam, da rodi dete ili da na bilo koji način se pokaje za ono što je uradila, ali bit će u životu. Znači, nisam ni za kakvu zabranu. Znači, crkva nije tu da zabranjuje išta. Crkva je tu da leči ljude, da ih obrazuje, da ih uči odgovornosti, da ih... Znate, kad mi kažemo ubistvo, onda će neko da kaže, čekaj, ili kao što doktor kaže, kad im objasni šta je to, onda kaže, čekaj, pa možda... I onda dođe na svoje. Ali moraš nekako da ih gureš. Ljude moraju, mi imamo nešto što mi zovemo crkvene zapovesti. Moraš nedelju da ideš u crkvu. I onak ljudi idu u crkvu zato što se, jao Bože, kršim Božju. Ma nije, to te, moramo te rečima da nateramo da uđeš. A kad uđeš, onda ćemo ti objasniti šta je to, onda ćeš to da zavoliš, to ćeš da prihvatiš. Ali ako samo kažeš, znaš, to je procedura, to je još nije čovjek, to, šta mu kažemo? Radi što hoćeš, šta me briga. Za kraj. Da li imamo vremena još jedan minut? Imamo, da. Evo vi da zaključite. Znači, još na prvoj godini medicine nas uče kao osnovni postulat primum non nocere. Prvenstveno, ne naškoditi pacijentu.
U tom smislu treba sagledavati naš odnos prema pacijentu i njegovo savjetovanje. Prekid trudnoće, ukoliko se ne radi iz zdravstvenih razloga, je procedura koja može da ugrozi reproduktivno zdravlje žene. Može da ju ugrozi kasnije šanse za ostvarivanje drugog stanja. Druga stvar, opet, ja ne mislim da bilo kakve iskustva, bilo gde, mogu uticati na tu pravu, definitivnu odluku za ostvarivanje bilo koje trudnoće. I daću vam jedan primer. U Sjedinjenim Američkim Državama, tamo gde je dozvoljen taj prekid trudnoće, gde je od toga napravljen biznis, to je procedura koja je strašno puno košta, to se debelo naplati u tim ordinacijama gde se to radi. Svakako tamo niko ne priča ženama da ih osuđuje, jer njima to odgovara, od toga dosta zarade, je li tako? Ali je istraživanje koje je objavljeno u British Journal of Psychiatry 2009. godine, jedna velika analiza, znači tih studija u 15-godišnjem periodu pokazala da rizici za mentalno zdravlje su čak 10% veći kao posljedica učinjenog abortusa. Znači 80% je rizik za mentalne poremećaje, a u 10% je ustanovljeno da je to posljedica urađene procedure. Znači, postoji nešto što je urođeno u ženu, na što mi kao ginekolozi nismo mogli da utičemo. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam na razgovoru ovom, zato što mislim da je važno da pričamo, jer ovo je tema koja nam kuca na vrata. Čim je u regionu, da ne bude otkud i kod nas.